Anantpa Sise, nešto više prostora za centralnog veznog igrača Novog Pazara. Sise je pokušao da pronađe Anana, komplikuje ovde u svom kaznenom prostoru defanzivci Spartaka. Šansa je, Suma je imao priliku. Suma je imao priliku u 14. minutu. Izostala je komunikacija, vidimo i tu statistiku. Srećković, Srećković nije uopšte bio loš centar šut, a Zemović je čekao tu loptu. Faed traži Anana, koji je imao u jednom trenutku dobru poziciju za centar šut. Anan, šansa je bila za Srećkovića. Šansa je bila za Srećkovića, očigledno nije bio svestan da su dosta daleko od njega defanzivci Spartaka u ovoj situaciji. Prvu stativu Aleksandar Vulić. Nije želeo ništa da prepušta slučaju. Zagradio se Mudrinski, ali neće biti vremena za nešto više na suprotnoj, odnosno na polovini onoj prethodnoj situaciji kada je reč o Spartaku. Tu je bio Andrej Todorovski. Da vidimo šta je zamislio Srećković. Nije ovo loše, gužva je tamo. Pročitao je to Sise. Da vidimo može li Novi Pazar da se brzo organizuje napadne iz tranzicije. Ipak ne, Mudrinski. Može da bude opasno. Sada je šansa. Anan je uspeo ovde nekako da da znak Nikoli Mirkoviću da ide na tu loptu. Obradović. Adešina. Odbija se lopta do Sume. Suma na malom prostoru. Veliki je broj igrača Spartaka tu. Suma i dalje. Suma pokušava samo spoljni deo mreže. Dosta ambiciozan pokušaj ovde nekadašnjeg ofanzivca Partizana. Demonstrira u gotovo svakoj situaciji. Da vidimo šta je sada zamislio Srećković. Srećković dugo putuje ova lopta. Pokušava tu Obradović. Možda i mogao da šutira ovde. Anan. Srećković. Srećković. Sada je bio dobar centar šut. Suma. Odbila mu se lopta. Trenuci kada su gosti konstantno u dobroj situaciji za udarac, kada konstantno stvaraju nelagodnost odbrani Spartaka. Anan, nekoliko njegovih driblinga. Sa velikim brojem igrača brani se Spartak. Još jedan. Mić, nije ovo loše, ali pokušao je Bogićević. Slična situacija kao i kada je šutirao Mudrinski. Takođe, nakon prekida, ide sada Suma. Suma ubrzava. Karaklajić. Karaklajić ulazi u kazneni prostor. Đurasović je bio ispred njega. Sada pokušaj tu Dragana Bojata. Suma. Sada kratka kombinacija. Suma. Nema dodavanja za Karaklajića. Ali lep dribling Sume, sjajan centar šut, velika šansa, Novi Pazar vodi. 77. minut i Adešina je uspeo da zatrese mrežu u ovoj situaciji, ali kvalitet se i dube Sume ovde došao do izražaja. Kada su svi pomislili da će uslediti kombinacija sa Karaklajićem, se i Duba je napravio jedan dribling, stvorio poziciju za centar šut. Nedovoljno dobro postavljena odbrana Spartaka da zaustavi kretnju Adešine. Gledamo još jedno. Sise. Anan ulazi u sredinu i ima prostora zaista. Suma. Suma. Sve sam. Suma. Odbrana Vulića. Velika prilika za Novi Pazar da duplira prednost. Sve je sjajno odradio Suma, ali na kraju je realizacija izostala. Da vidimo, Mić. Mić, nije bio loš centar šut. Prilika je to bila za Bogićevića, ali
čujemo izjave i pogledamo najzanimljivije detalje. Ade Šina svira kraj, Pavle Tomić, Novi Pazar je zahvaljujući pogotku Ade Tunđija, Ade Šine iz 77. minuta došao.